Od utorka 9. marta na prvom programu RTS-a od 20 sati gledamo novu seriju Radio Mileva. Nastala je po ideji Nebojše Garića, režiju potpisuje Elmir Jukić. Šta je, odnosno, ko je Radio Mileva? O tome razgovaram sa Marijom Visković, glumicom. Marija, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan. Nekome da, nekom jutro. Kažu posle 10. dan, sad kako poradi. Da. Jeste vi dobro? Jesam, super. Završili smo prekjuče snimanje, posle 97 snimajućih dana snimali smo početka oktobra, tako da 35 epizoda, puno posla. Prosto sve nam je ovo lakše proteklo jer smo snimali zaista duhovitu, humorističnu seriju, tako da mi smo se super proveli na snimanju. Odlično, stvarno, ja se nadam da će i vama biti. Zašto da gledamo mi Radio Milevu? Hoćemo li se smeti? Hoćemo li uživati? Hoćete sigurno. Mislim, to je, prvo, svaka epizoda traje 37 do 40 minuta, to je jedno, da kažem, kraća forma. Radio Mileva je žena koja je, svi želimo da imamo Radio Milevu. To je prosto žena koja, mislim, uvezuje sve te ljude u zgradi, koja je jako radoznala, koja, mislim, jedna predstavnik jednih, da kažem, starijih, onako boljih vremena. Tako da tu postoje tri generacije u našoj porodici. Moja ćerka, koja je često na TikToku, to je non stop i na internetu, ona će biti, da kažem, nažalost, i do ovim mlađim generacijama. Srednja generacija koju ja predstavljam i Mileva. Olga Odanović je zapravo Radio Mileva. Vi ste njena ćerka koja se tu vratila u Marino gnezdo. Jeste, nas je ostavio otac, to jest muž, kad sam se ja porodila, i on se u jednom trenutku pojavljuje da iskupi svoje grehe. Tako da ima tu raznih likova. Mislim, sad ne nabrajam sve, moje kolege stvarno su svi napravili fantastične uloge. Sve ćete da ih vidite u jednim novim karakterima, novim bojama. Dakle, Mileva je ona gospođa u zgradi koja ima 24-časovni nadzor, ali nam ne smeta, je li tako? Volimo nekako što je tu i što nam pomaže. Zato što je prosto dobra duša, mislim. Ona apsolutno želi svima da pomogne i svakom želi dobro. Ona to radi na svoj način, nekad izgleda kao da zabada nos u tuđe stvari, ali to je sve, mislim, to je sve toliko šarmantno. Olga Odanović je prosto, pa da kažem, ona je jednostavno naslednica naših najvećih komičarki. Jeste, od Ljubinke Bobić preko Radmile Savićević, Rahele Ferrari, zaista imat ćete priliku uskoro da gledate, prosto velika, velika, već živa legenda. I rekli ste 97 snimajućih dana, to se sve dogodilo prošle godine u vreme ove epidemije. Jeste, 20. oktobra smo počeli da snimamo i prekjuče smo završili. I kako je to izgledalo? Je vama bilo neobično? Pa da vam kažem, nama je prosto to jako brzo prošlo, zato što smo snimali zaista kad snimaš i ne prave se, jako je teško napraviti komediju, tako da napravili smo zaista dobar materijal, dobar posao i mislim da nam je svima u ovom trenutku, ko što je nama bilo dobro na snimanju, tako i vama potrebno u publici, da se svi nekako relaksiramo i zabavimo. Pa hajde da se zajedno nasmijemo, ali to porodična serija, možemo svi zajedno da gledamo. Pa, apsolutno porodična serija, mislim, serija za sve generacije, ono što bi se rekao od 7 do 77. I šta vi mislite, zašto će publika zavoliti vaš lik, Milevin lik, lik vaše ćerke? Pa da vam kažem, moj lik je, ja igram ćerku i mamu, znači ja sam ta srednja generacija, ona je profesorka književnosti koja je prilično onako nesnađena danas u društvu, u životu, koja misli da sve mora da ide, što je danas jako teško, prosto nekim čestitim putem, i samim tim se apsolutno ne snalazi u životu. Ona je potpuni suprotnost njene i majke i ćerke, tako da svi ti sukobi unutar naše porodice su jako su duhoviti, jako su dinamični, i druge komšije, sve su tu uvezane, postoji jedan frizerski salon, postoji kafić, Nikola Koja igra gazdu kafića, Anđelka Prpić igra gazaricu salona, Dara Đokić igra glavnu komšinicu, Branimir Brstina, načelnika, to je upravnika zgrade, koji pravi probleme svima, tako, jako dobra mlada ekipa, evo ga, upravo Đorđe Stojković i Marko Gvero, sjajna ekipa, zaista glumačka. Hvala vam mnogo, Marija, na ovome. Mi onda gledamo Radio Milevu i verujem da se smijemo zajedno i uživamo od 9. marta u 20 sati. Hvala vam na pozivu.